Dobrodošli, dobrodošljeno u Nikiki kanal. Moje ime je Kristina. Moje ime Juna, a danas sa vama obrađujemo video šta se nalazi iza naših fotografija na Instagramu. Međutim, ovo neće biti tipičan video kao što ste vidjeli do sad, ovdje ćemo se malo onako više bazirati na kombinacije, odnosno na outfite i pričat ćemo zašto smo odabrale baš to. Tako je. Mislim da će ovaj video biti zanimljiv. Tako da jedva čekam da vidim inače reakcije, pošto prvi put radimo ovako nešto. Ako mu se dopadne, možemo da nastavimo i da tako analiziramo naše outfite koje kačemo na Instagram. Po mom ličnom mišljenju, ovo je moment kada smo najbolje izgledali ono kao upareno u životu. Ovdje smo išli na Drago Bravo žurku i sada se pitate verovatno... Dragi Bravo, Dragi Bravo. Dragi Bravo, što sam rekla? Drago Bravo. Na Dragi Bravo žurku. I verovatno se pitate, o Bože, zašto su ove dve otišle ovim šljokicom i štikletinama? Ali mi smo želeli da ispoštujemo temu. Ja sam bila Paris Hilton, ona je bila Kim Kardashian i napravila smo one neke kao remake iz tih nekih 2000-ih, odnosno. I moja i njena haljina su kopija haljine Paris Hilton koja je ona nosila za svoj 20. ili 22. rođendan, čini mi se. I otkako je Kendall Jenner to vratila u modu kad je nosila za svoj 22. Masovno su krenulo da se prave haljine na taj fazon. Da. I mi smo to iskoristile, jel te? Jeste da meni fali zadnjica i plus 20 kg. Ali... Dobro, ovo prvo možda ne, ali ovo drugo mi svakako fali. Pokušali smo da ponašamo te njihove outfite. Kada smo smišljale šta ćemo i kada smo osmislile, rekla sam oni, o Bože, samo da ne izgledamo kod dve promotarke, pošto smo manje više isto obučeni, imamo iste bunde, ali na kraju je ispalo sve super. Uopšte nismo iskreno izgledali kao promotarke. Da, nismo, da. Baš smo bile ono bomba, ono disko kugla, da se svi okrenu za nama i svi su se okrenu. Da, znači to je bilo tako neprijedna situacija, ono mi dolazimo, tamo su svi u patikama, ono, naravno i oni su se svi maskirali i smislili za outfit iz te 2000-te, poneli telefon i propratne aksesuare, one naočare, čega se možete da setjeti iz tih godina. A onda dolazimo nas dve disko kugle i ono, bukvalno ljudi se okreću i ne mogu da veruju, pitaju se... Šta je ribama? Gdje su ove pošle? Da, ali nama je bilo savršeno i valjda to najbitnije putem. Želimo da kažemo da je žurka bila fenomenalna. Baš dobra žurka. Da, fenomenalno smo se provele i želimo opet da ponovimo. Isto. Nas dve smo išle prošle nedelje, tako to bilo. Išli smo na fashion talk, odnosno na modno predavanje, tako da kažemo. I pokazat ćemo vam šta smo tamo nosili, odnosno to ste već vidjeli na Instagramu. Moja kombinacija je bila kombinacija isto tako nekako malo svega. Uglavnom, odlučila sam se za mix brown i roze boje, koja je po mom mišljenju stvarno fantastična. Također želim da napomenem i da je mix brown i plave boje, ali one kao nebo plave boje, fenomenalna. Samo što nažalost nisam baš našla puno neke stvari u svom garderobiru, da to još mogu da iskombinujem, ali potrudit ću se. Dakle, sve je krenulo od suknje. Ja sam uzela taj jedan komad i kao ajmo sad da vidimo šta ćemo. Nekako mi je... Sve vrijeme mi je konstantno samo padala na pamet brown. Ja imam tu neki mali kajišić koji se sad ovdje ne vidi, odnosno brown učkur. I samo mi je bila brown u glavi, brown. I na kraju nekako, eto, sklopih. Uzela sam najobičniju majicu kako bi ova pletena suknja došla onako lepo do izražaja, da sada ne pretrpavamo. Dodala sam kajiš od brown kože, jer imam kožnu torbu i imam kožne cipele, odnosno ove, kako se to kaže na... Mi nemamo izraz za to, jer sam vidjela da se to kao zove gležnjače, ali mislim da to nije na srpskom. Ja isto mislim, da. Nego da bi to, da su gležnjače zapravo te kao kratke čizmice za koje mi nemamo jednu riječ. I začinila sam sve to sa roze beretkom, kako je to, ta suknja ne bi tu stajala sama kao da sam. Da, jako mi se dopada taj moment kombinacije suknje i beretke. Sve je nekako upareno, ali ono što mi se posebno dopada na ovom outfitu, izborio se kažem zanimljivost, a to je od kada ti je ovo suknja, ali dobro. Sad ćemo. Da kažeš, ali meni se sviđa moment velike torbe, zato što neko u posljednje vrijeme smo navikli po društvenim mrežama, na ulicama, nebitno da gledamo male torbe. Ja se uvijek prva zalepim za male i nosim, nikada ni ne pomislim na veliku torbu. Ali ovdje mi se baš ona savršeno uklopila i ne bi mi bilo to sa malom, zato što ovdje postižemo taj neki kontrast.
I ona je nekako opet u prvom planu, baš mi se to dopada. Žalila bi da prepišem sa sebi zasluge za sve to, ali ja sam išla pravo sa faksa i trebala mi je velika torba da može sve da mi stane. Ali pravit ćemo se da je to tako sve. Da je to planski. Da, to je bilo planski. Da. I da, samo torba i cipele su identične, odnosno iako nije ista firma, sad ću vam i firme reći, ali one su identične, odnosno od Brown Croco kože. Da. Što je meni tako ludilo. Znači, to mi se tako svidalo. Cipele su iz Deichmanna, suknja je Benetton i jedna zanimljivost, ovu suknju imam od svoje 9. godine, samo što je ona nekada bila suknja onako skoro pa do poda, sada je, jel te, suknja? Mini suknja. Da. Ali ono, savršeno mi stoji dalje, ono sve su uklapa, može, ništa me ne steže. Ne bacite stvari. Tako je, ne bacajte stvari i otpakujte svoje male stvari. Da. Zatim, majice je iz Manga i beretka iz Staromove. Ljubri. Sad vidite šta je Kiki obukla. Moj outfit nije sada nešto ludački kreativan. Ali je za mene... Da je išla od kuće, nije išla sa faksa. Da, ali ono što je neobično za mene jeste da sam ja obukla farmerke. Mislim, vidite uglavnom da se ja u svojim outfitima igram, međutim ovdje to nije bio slučaj i jako mi se dopalo kako je ispalo, jako je to bio običan outfit, u smislu, okej, imam bluz, imam farmerke, imam cipele, ali sve zajedno opet imalo taj boom efekat. Mislim da je najzaslužnija to bluza, koja imate raskošne rukave. Dakle, vi tu kada bluzu vidite stvarno ostavlja bez daha, ja sam u istom ovom outfitu, zato se nisam spremila, zato što sam istom ovom outfitu snimila video koji ste mogli da pogledate, znači video pre ovoga, valjda, ako ona ne izbaci njenu među vremenu. I nisam imala vremena da smišljam ovaj outfit i kao, ovo mi je okej, ajde idem ovako. Ali jako sam se dobro osjećala u njemu. Kao što sam rekla, retko nosim farmerke, nekako uvijek se opredelim za pantalone. Ovo je model koji sam našla pre možda godinu i po dana u H&M-u i stvarno sam zadovoljna kako mi stoji, kako to sve izgleda. A zašto ne volim farmerke? Zato što nekako one su mi najmanje zanimljive za kombinovanje. Iz tog prostog razloga nije sad da postoji nešto... A i nekako čini mi se da to nije ni toliko tvoj fazon. Ti malo više naginješ ka elegantnom nego ka onom casual. Da. Eto, zanimljivo ste da ja iskreno nikad skoro ne nosim farmerke. Znači, nas dve uglavnom gledamo da to budu neke pantalone. Da. Jer to što si upravo rekla, mnogo više mesta tu ima sada za igranku, a ovo nekako, nemam pojma ni ja. Uvijek nam padaju na pamet neke jednostavne stvari uz farmerke. Tako je, da. I već dobro poznate čizme iz Deichmanna od prevrnute kože, inače bluze je iz H&M-a. E, pošto smo vam za početak pokazale noćni outfit, sada za kraj da vam pokažemo dnevni. U pitanju je slika sa Lily Eventa, dakle on se održavao sred bela dana, takvi su i naši outfiti, vrlo razdragani i vrlo veseli. Kao što možete vidjeti, ovdje smo uparene. Da. Inače, mnogo je teško upariti se i kada vidite neku našu sliku na Instagramu da smo uparene, molim vas lajkujte i podržite jer je u to uložen veliki trud. Što se konkretno mog outfita tiče, ja sam morala da budem ovdje svjetla zato što da sam ja imala neku vrištaću boju, nas gdje bismo bile cirkus. Tako da smo morali da se dopunimo. Ja nju da razblažim, ona mene da bumira, ne znam kako da objasnim. Tako da sam se ja odlučila za svjetlu bluzu svilenu. Imam svjetlo narandžaste pantalone, svjetlo plavu džak torbicu i dobro poznate... Plavu, roze. Roze, što sam rekla, plavu? Plavu. Bože. Svjetlo roze džak torbicu i svima već dobro poznate moje sandalete koje nisam skinula cijelo leto. I toliko ti dobro stoje. Da, stvarno mi dobro stoje. E, da, uzela sam i plave. Stvarno? Da, samo što dok ih razgazim. Da, što su malo neudobne, ali stvarno mnogi ti izgledaju mnogo dobro u tim ciplicama. A ko bi rekao, pošto vi ljudi kada vidite ovaj model cipela, vi kažete, tetka, stoj, izgledat ću ko starica u tome, ali ne, probajte. Ja baš nisam imala takav pristup. Ja kad sam ih vidjela, sam se odmah oduševala, ja sam bijela u svom... A ti si druga priča. To je druga priča, nego u očima ljudi koji nisu toliko fanatici za modom kao što smo nas dve. Dobro, da. To je da uvek probate. Tako je, skoro se slažem. Tako da, eto, u suštini, to je to od mog outfita. Ovdje imam beretku koju sam imala i malo pre, u onom prethodnom što sam vam pokazala. I eto, mislim da se slažemo savršeno. Da.
Što se tiče mog outfita, dakle, ovdje sam se igrala sa jarkim bojama. Inače, ova haljina koju nosim je skroz obična. Ja sam nju kupila odavno, ali sam sve nekako odlagala da nosim upravo iz tog razloga, šta god da ukombinujem sa njom, nekako mi je bilo ono, trlalo, ništa specijalno, ništa, vau, nije mi to. I onda nisam ni nosila. I onda sam odlučila na kraju da se igram sa tim jarkim bojama kako bih onako dala njoj boom efekat i kako bi ona bila ono stvarno zapažena, fancy, sve što idu s to. I mislim da sam uspjela. Znaš šta bi ja sad, mislim, i tebi i meni bi to uradila, da. Mislim da nam trebaju kajševi. Da. Da tebi bi ovdje recimo neki ovako roze kajš ovdje bio bomba, a meni neki, tebi svetli, meni dračavi. Da. I to bi bilo to. Meni se, da, izvini sada što te prekida, meni se inače u tvom outfitu, pogotovo na slici, to nije tako izgledalo uživo, skratilo je noge, zato što je ovaj kajiš spušten dole i onda na slici vizualno to izgleda tako, to uživo nije tako ispalo na fotografiji, nažalost. Ali ona to može da iznese zato što je jako visoka i ima duge noge. S druge strane, kada bih ja to obukla, na taj način izgledala bih ko patuljak. Samo sam htjela da kažem za moju haljinu, ona je nekako aravno crvena i kombinovala sam je uz pink. Te dve kombinacije boja su trenutno veliki trend, koja je kombinacija svih drugih jarkih boja zajedno, o tome smo već pričali zilion puta. Pa samo moram da kažem, sve ono što smo vam pričala, evo sada u ovom outfitu možete da vidite na delu, kako to konkretno izgleda. Da, tako je. Haljina je H&M, torbica je Mona i cipela su sad Varius. Meni je, ne znam šta mi je, Esprit su mi pantalone, Deichmann su mi cipele, nije brandirana torba, košulja isto mislim da nije brandirana i kapa terano. Da, da, dobro. Da. Tako da, ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Mi se nadamo da vam se svidio i da smo vas naravno inspirisale. Eto, i objasnile šta se tu tačno krije, kako je došlo do tih kombinacija. I mislim da je jako važno to što smo sada ispričale za koju priliku su bile ove kombinacije. Mm-hmm. Tako da, ukoliko recimo, evo, na primjer, ono ja sam nosila na faks, dakle to može biti onako inspiracija za faks, ok, za posao. Ili za posao, jer naravno neće svi ići na taj fashion talk, ali ja sam spojila neke dnevne obaveze koje sam imala i napravila outfit da mi bude ono, kao, za više stvari da može da prođe. Tako je. Što ne kaže, nadamo se da smo vas inspirisala, ali ukoliko vam je bilo malo ovih outfita, trk na Mister Dan kanal jer vas čeka nastavak ovih videa. Još pet. Da, odnosno nastavak ovog videa, a ovih outfita sa Instagrama. Ljubimo vas puno i vidimo se već u sljedećem videu. Ćao!